Biljne kapi Femisan A efikasno ublažavaju bolne i neredovne menstruacije. Normalizuju hormonski status. Pogoduju smirivanju upala jajnika i materice. Pomažu u lečenju sekreta. Postižu izuzetne rezultate kod cisti na jajnicima i mioma na materici. Pomažu kod nekih oblika steriliteta. Zbog onih koji uživaju u delima 9. umetnosti, edicijom Veseli četvrtak vratili smo dobro poznate strip junake u vaš grad. Svakog četvrtka novi junak. Ja sam rođen tamo na Salašu, u ravnici kraj Maloga Rita. Prilikom rušenja sela i seoskih domaćinstava tokom prethodnih ratova, tačnije 1945. i ovo selo je doživelo prilično razaranje. Jedna je kuća i njeno seosko domaćinstvo ostalo sačuvano samo zbog geografske pozicije, nikakve drugačije sreće. Obranak, Uvala, Baćevac nadomak Beograda sačuvao je baš ovo imanje u svojim nedrima do skoro nedirnuto, a od skoro preuređeno na najbolji mogući način. Spaja Srem, Banat i Bačka. Stara kuća je nekada izgledala ovako, a danas? Junačka, tu i dete rodni Salaš voli, tu se srce za čelikom bori, tu i dete rodni Salaš voli, tu se srce za čelikom bori. Onima koji nisu imali sreće da rastu u selu ili povremeno uz elemente seoskog sklada, etno domaćinstvo i restoran Zornića kuća prenosi na najbolji način ono što ste propustili. A oni koji su odrastali uz prirodu, uz motive slične onima sa ovoga imanja, u ovom domaćinstvu rado nostalgiju ublažavaju. Kao što nam je i rekao vlasnik, ali i graditelj mnogih objekata u ovom domaćinstvu, njegova misija na padini Baćevca pretvorila se u čistu umetnost uz duboka razmišljanja. Od pre 5 godina, kada je trebalo odlučiti da se ovo imanje vrati u život i to na ovaj način. Oživeti prizore iz naše tradicije, objekte koji su neminovno služili u selima Srbije nekad, kao i biljni i životinjski svet, nije bilo lako, ali porodici Zornić to se podrazumevalo. Da ono čemu teže i ono u čemu uživaju realizuju i podele sa svakim dobronamernim gostom, uspeli su. Vratit će se vedre letnje noći, ravnica će procvetati naša. Hej, Salaš!
vaši opet ću vam doći. Ravnica će procvetati naša, hej, za vaši opet ću vam doći. Hej, za vaši opet ću vam doći. A u narednom delu emisije, poštovani gledalci, delimo sa vama deliće atmosfere koja nedostaje zaista svima nama i delimo jednu, može se reći, drugačiju filozofiju koja takođe nama nedostaje, ali nije lako do nje doći. Porodice koja nam je pre 3-4 meseca na sajmu turizma obećala da će uspeti da okupi ne samo svoje najmilije, već i ljude širom Srbije, a možda i šire, na svom imanju. Pa sad, na koji način je moguće, Denise, ovako imanje oporaviti? Mi ćemo prikazati slike kakvo je ono bilo pre nego što je postalo vaše i pre nego što ste vi počeli vaše ideje da sprovodite. Mi ovo pravimo već 5 godina. Znači, tačnije, februara 2003. godine smo mi kupili ovo imanje koje je bilo dosta zapušteno, a i dosta priča smo čuli i od meštana koji su ovde živeli, da su ovuda čak više i lovci šetali, lovili. Znači, pre svega je potrebno mnogo ljubavi i opet da kažem znanje i da čovjek nosi iz duše ono što bih hteo da namesti ovde. Znači, dosta rada, dosta odricanja, da zanemarimo ulaganja, ali opet treba i dosta ulaganja da bi ovo sve izgledalo onako kako sada izgleda. Vi ste nekako, vi i brat, radili, živeli u Beogradu možda nekim brzim tempom, može se reći. To, da kažem, većina mladih takvim tempom danas i žive. I da li ste vi možda na početku privatno ste odlučili da vašoj porodici, vašim bližnjima nešto ovako podarite, to jest da pokušate da neku atmosferu koja opušta, koja može biti korisna pre svega, uradite, odnosno napravite, pa se onda desilo da su ljudi poželeli i došli ovde, ili ste vi odmah, da kažem, u nekom komercijalnom smislu razmišljali i, da kažem, pronašli nit svih nas? Pa ne, mi smo ovo prvo zamislili kao eko-farmu, znači farmu za proizvodnju zdrave hrane. Ali smo uvideli da, pošto brat i ja inače imamo, ajde da kažem, širok krug prijatelja, što znači da smo bogati, jer čovjek je bogat onoliko koliko ima prijatelja. Oni su iz grada dolazili ovde kod nas, znači jeli su to domaće što smo mi spremali, znači domaće pršute, uštipke, proje, kačamake, roštilje. I bukvalno nismo mogli da ih oteramo odavde. Znači, mi bi nešto da radimo, ali ne možemo, jer oni i dalje sede tu. Tako da se tada rodila ideja za tako nečim, da ako se sviđa našim prijateljima, onda smo pretpostavili da će se svidjeti i drugim ljudima. Tako da smo od prošle godine, pa negde u maju, što će kamera kasnije zabeležiti, znači u Potkovici je upisano maj 2007. Tada smo baš ono agresivnije krenuli u ostvarivanje ovog sna i mislili smo da će sve to biti završeno do septembra, a bilo je završeno tek početkom maja ove godine, tada smo i krenuli sa radom, tačnije 2. maja. Znači, i mi koji smo znali koliko ovde treba rada i truda smo se prešli za nekih pola godine i ljudi obično pitaju, pa kaže, zgrada nikne za godinu dana, ovo je dosta sporije, traže se stari materijali, znači rušili smo stare kuće da bi dolazili do starih greda, starih cigli, znači primetit ćete da ovde nema grama kompromisu, znači da je nešto urađeno ovako samo eto da bi služilo, znači ovde su sve prirodni materijali, drvo, cigla, kamen, vodili smo dosta računa o, pa ja mislim o najmanjoj sitnici, imamo još dosta ideja, ali život je pred nama, mi smo mladi, pa
Nema ničeg hibridnog, plastičnog. Mnogi sada koji nas gledaju možda već u sebi govore pa lako je gospodinu da priča kad je on bogat, pa mi ponavljamo da ste vi podvukli da ste bogati pre svega s prijateljima. Ja se moram složiti sa nekima da ste bogati tekako s idejama. Vi niste pozajmili novac da biste pozvali nekog arhitektu ili ne znam čoveka sa dobrim idejama, već ste sami već godinama sprovodili u delo ono što ste smišljali, te smo se pri samom dolasku ovde uverili da čak posežete i za nekim domaćičkim veštinama, te pravite recimo sok od ruže i tako nešto. Ne bi nam to ljudi, ne bi nam to ljudi verovali. Pretpostavljam da će mnogi posle ovih kadrova želeti da dođu da se sami uvere, možete im i vi lično neke stvari pojasniti. Pa, prvo bih vam rekao, ako pričamo o bogatstvu, da sam ja bogat čovjek zato što imam brata sa kojim se slažem i znači ovo je ideja nas dvojice. A druga stvar, što se tiče bogatstva, bogati smo toliko koliko mi radimo i koliko vredimo. Znači, ovde je, opet ponavljam, uloženo dosta truda i rada. Znali smo da par godina, a tačnije 5, radimo po 7 dana u nedelji, po 12 do 15 sati, a pred samo otvaranje da bi ispunili ovaj datum otvaranja, znači da bi sve završili, radili smo i 17 sati dnevno. Ali se nismo predavali, radili smo svakog dana. Znači, po meni najveće bogatstvo leži tu, u radu i u maru. Znači, čovjek ako je nemaran, onda džabe mu i rad i sve. Znači, trudimo se da ostane uvek čisto, pedantno, zategnuto. Čak što smo se malo plašili kada gosti budu dolazili, da li će to biti stvarno tako. Hvala Bogu jeste i ja se njima zahvaljujem ovom prilikom, jer stvarno vidi se da i oni vode računa, verovatno kada vide kako je sređeno, onda i ne žele da ostave za sobom neki nered. Svako selo bi trebalo da izgleda ovako. Voleo bi da u našem selu ima još ovakvih domaćinstva. To nikako nama ne može da bude ni konkurencija, niti da ćemo imati manje posla zbog toga. Znači, samo može selo Baćevac da bude poznatije, a normalno mi ćemo se kvalitetom truditi da privučemo goste. Znači, po meni bi trebalo ovakvih objekata da ima još više, jer sad niti sam političar, niti neko ko može da sudi, ali ipak ja mislim da je Srbija zemlja koja treba da se bavi zdravom hranom, da se bavi turizmom, toliko banja, Vojvodina kolika je, znači za tu hranu. Po meni manje kukuruza i žita, više neke zdrave hrane, znači nešto što fali Evropi, što možemo da izvezemo povoljnije nego, šta znam, te neke krvne kulture, ili tako? Vama su najviše pomagali ljudi iz naroda. Ja sam rekla na samom početku, niste imali neke savjetnike koji specijalno puno prodaju, odnosno za veliki iznos novca prodaju svoje ideje, a možda malo ne pružaju. Posebno, kažemo, za ovakvu seosku idilu nije potrebno da se neko nadmudrivanje, potreban je veliki rad, poznavanje nekih zakona prirode i vidimo da ste odali, u svakom uglu vašeg imanja se vidi da vi poštujete to što vam i prijatelji i ljudi iz naroda pomažu. Neko daje prostirke gde je moguće i tekako se dobro i jedinstveno odmoriti, neko daje recimo svoja vina ili rakije, pa vi u meniju ubacujete i prezime porodice koja je to dala. Ne zaboravljate ljude i zato su vam ljudi u velikom broju od prvoga dana prisutni na imanju, dolaze i poznati, mada su oni jako anonimni i jako se dobro opuštaju u ovom prostoru. Pa svaki predmet koji smo, neću spominjati one predmete koje smo kupili, ali svaki predmet koji smo dobili zna se od koga je i tu vrlo rado govorimo, a planiramo da kada budemo našli vremena za to da obeležimo svaki predmet, kako se zove, koja je namena i od koga smo dobili. Što se tiče menija, gledali smo da sve budu, znači, domaći proizvodi, počevši od rakija kojih imamo preko